Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe. Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe, ko je video mene, video je i oca. Zašto onda kažeš, pokaži nam oca? Ko je video mene, video je i oca. Gospode, pokaži nam oca i bit će nam dovoljno. Tako Filip reče Isusu, a Isus mu odgovori: zar ne veruješ da sam ja u Ocu i da je Otac u meni? Reči koje vam govori ne dolaze od mene. Otac koji je u meni čini svoja dela. Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe, ko je video mene, video je i oca. Zašto onda kažeš, pokaži nam oca? Ko je video mene, video je i oca. Verujte da sam ja u Ocu i da je Otac u meni. Ako ne zbog drugih reči, verujte makar zbog dela koja činim. Zaista, zaista vam kažem, ko veruje u mene, činit će dela koja ja činim. Činit će i veća dela, jer ja odlazim Ocu. Što god zatražite u moje ime, ja ću to učiniti. Što god zatražite u moje ime, ja ću to učiniti. Da bi se slava Očeva otkrila u Sinu, da bi se slava Očeva otkrila u Sinu. Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe, ko je video mene, video je i oca. Zašto onda kažeš, pokaži nam oca? Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe, ko je video mene, video je i oca. Filipe, toliko sam vremena sa vama i nisi me upoznao. Filipe, ko je video mene, video je i oca. Ko je video mene, video je i oca. Što god zatražite u moje ime, ja ću to učiniti. Što god zatražite u moje ime, ja ću to učiniti. Što god zatražite u moje ime, ja ću to učiniti.